Au, večeras je Milan Milošević ugostio dve pobednice reality programa Zadruga u emisiji Narod pita. Luna Đegan i Iva Grgurić progovorile su o temama koje zanimaju javnost, gledaoci su se javljali uživo u program kako bi prokomentarisali njihovo ponašanje u realityju i postavili im neko pitanje. Miljana Kulić se uključila u program i otkrila da je raskinula sa Lazarom Čolićem Zolom, onda je Marija Kulić otkrila šokantne detalje iz njihove veze. Danas mi je malo bolje, kako može da mi bude, imam probleme sa njima od kako su počeli one Zola. Postale nemoguće, uče mi ispričala neke stvari. Luna, kad je rekla majici u svađi sa Markom, sve je to istina, to je tako, mnogo je para potrošio. Od deteta uzimaju koje nema oca, skratili su mi život. Divim se sebi kako Željka mogu da pazi, moram da budem sposobna za to dete. Bog njoj neka je na pomoći. Ona se toliko izdeformisala, ne liče na sebe. Ko će njoj da pomogne, kako će da oslabi? Ne može da diše, hoda u debljine. Gledaš dete kako propada, ja sam mogla da umrem, ona bi nastavila sa njim. Ne može Milane da se umeša Siniša, ona kad utovi sebi u glavu, ne može joj niko ništa. Pričamo svaki dan, tukli su se ona i Zola, terao je da krade novac što je dobio Željko za rođendan, da bi išao da kocka, da vadi novac iz koverte da bi iz porodu s ljudi došli bez poklona. Muke su da gledaš kao roditelj, a da ne možeš da učiniš ništa. Plaši se da će se pomiriti sa njim, koliko je puta pisala svašta, ja nju ne vrem ništa. Da sedne golim D na vrelu u ringlu, ne vrem ništa. Kockar ima pare u ruki da daš, nema gore. Ona je sa njim krenula da kocka, navukao ju je na to. Ponašala se kao nezrelo dete kojim upravlja jedan konj. Ona je kriva za sve, ona je dozvoljavala. Koliko je on kriv, duplo krivlja je ona. Rekla mi je da se svađa fejk, da bi on ušao u reality, da bi vratio kockarske dugove. Nisu reality samo svađe. Kome je zanimljivo da gleda Miljanu i Zolu da se svađaju? Nikome. Ništa nisam zgrešila u životu, mislim da će Bog pomoći na pravi put. Meni je krenuo kamen i žuči, rekla je Marija kroz suze.